Hotel Beograd ima u sebi neverovatnu energiju. On nosi sa sobom neverovatne istorijske trenutke i melanholiju i setu. I naročito je to prisutno kod starije generacije. Ja mogu da čujem da se oni prisjećaju i da oni ulazeći u sobe, u lobi, kuhinju, restoran, se sjećaju tih dana kada su dolazili i da je izgleda njima bilo jako važno da se toga sete, iako im je možda neobično, sada ovdje imamo jednu alternativnu umetničku scenu, izložbe, performansi, ali mi smo doprili i do ljudi koji su, do tih starih Beograđana, koji su nekada ovdje dolazili na kafe i koji su dolazili na ručak ili koje možda vezuju neke druge uspomene za Hotel Beograd i koji sada Hotel Beograd vide u potpuno drugom svetu. Ja sam Jelena Pavlovic, bavim se inače produkcijom i kulturnim menadžmentom. Ovde na Art Weekendu sam bila zadužena za organizaciju, ali takođe i za odnose sa javnošću i za digitalni marketing. Hotel Beograd nam je poslužio kao odlična mogućnost, kao jako veliki prostor za u stvari predstavljanje velikog broja umetnika, to jeste njegova prednost. I takođe ovaj odličan izložbeni prostor, s obzirom na to da nemamo ovde nameštaj, nemamo vrata, umetnicima je prepušteno da urade šta god žele. Ovde su sada useljeni umetnici u sobe, oni takođe ulaze, istražuju, to je dobar spoj i taj susret je odličan. To je takođe ono što sam primetila, da oni imaju jako dobre interakcije međusobno. Publika i umetnici koji su tu u sobama, nema vrata, ipak dešava se jako dobra energija, sobe su jako male, tako da je to stvara jedan intiman prostor. I nekako, da, to jeste miks nekadašnje te intime koja je ovde vladala u jugoslovenskom periodu i evo sada ovom aktuelnom trenutku. I moguće je da je Hotel Beograd trenutno žudnja za onim što bi ljudi želeli da se bar na trenutak vrati. Da, pitanje je da li smo to ikada imali, ali ja verujem da moguće da moja generacija nije doživela to što su iskusnije generacije. Tako da mi možemo slušati od njih kako je Hotel Beograd izgledao i moguće je, s obzirom na to da imamo takođe vrlo često pitanja, aha, vi ste sada ovde, a šta će dalje biti sa ovim hotelom? Tako da je to jedna refleksija i na budućnost, pored te žudnje negde i vraćanja u prošla vremena, to jeste reflektovanje i na buduće vremena. I ne bih sad vezala žudnju i nostalgiju možda samo za stariju generaciju ili za generaciju koja je ovde bivstvovala određeno vreme, mislim da prenosi i tekako i na mladu generaciju. Posebno kada si umetnik, onda si jako senzibilan i onda veoma želiš da to iskažeš kroz različite oblike svog stvaralaštva i onda je ta emocija još jača. Ko zna i kakve će još se ovde energije stvoriti, sad ne govorimo samo o interakciji publike i umetnika, nego o njihovoj međusobnoj, o umetničkoj međusobnoj interakciji i o interakciji kustosa, umetničkih direktora, galerista, umetnika, što iskusnijih, što onih neafirmisanih. To je ono što smo mi takođe želeli da postignemo, da ovo bude jedna velika platforma gde ćemo se svi povezati, gde ćemo pre svega pričati jedni sa drugima, gde ćemo stvarati zajedno i gde ćemo, zašto da ne, i setiti se tog Hotela Beograd i možda, ako ga se i ne sećamo, možda da o njemu razmišljamo i da zamišljamo.